Polako kraj godine, od 24. do 29. 2018. godine, kraj nedelja, kraj jednog perioda. Da sumiramo možda sve ove nedelje unazad, u ovoj nedelji koja je ovde, koja značava kraj. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak. Ovo je subota. Nju sam odvojila sa strane jer ću je tumačiti. Ovde su mi kockice, ovde su mi rezervne karte koje ja koristim jer nekada mi treba rezervna karta za tumačenje. Evo, počet ću odmah ponedeljak. Ova je karta koju vidimo ovde, označava neku, ona ovako ukrštena, označava možda ukrštena i komplikovana situacije koje je možda pred nama. Pred kraj ove nedelje u stvari negdje i trebamo da rešimo i da razrešimo ne samo ono što je tokom cele godine, nego svi ćemo žuriti. Šta je ovo karta? Ovo je karta žurbe, brzine, karta iznenađenja, karta nesigurnih odnosa, karta dogovor koji možda da nije onako na vreme napravljen, karta da smo u nekom raskoraku između onog što smo obećali i ono što možemo sada da ispunimo. Nije to samo negativna karta, mada generalno značenje karte je negativno. Označava i raspravu, označava i jednu vrstu sve ono što je staro, ova karta, sve što je staro treba da ode, sve što je, to je logično. Neću da naglašavam posebno pun mesec koji je aktualan i koji deluje, pa je sve puta pet naglašeno. Sad, sa ovom kartom ponedeljka ovde 24. meni ukazuje da će to biti žurba da u zadnji sekund ispunimo naše obaveze koje smo nekome dali možda pre godinu dana, odnosno na samom početku ove 2018. godine, i sad je vreme ova karta, brzina delovanja. Ovo je karta i nemojte da obećavate nešto što ne možete da ispunite za dalji period, za sledeću godinu. Ispod je karta, karta koja je numerološki je četvorka, ali opet znači i stabilnost, odnosno znači karmu, karmička dešavanja. Ovo je karta koja je analogna karta oka postojanosti, koja meni ukazuje na jedan dvostruki princip, odnosno da se nešto što smo obećali može rešiti i na neki drugi način. Ne morate možda doslovno ova karta, odnosno ne neprilike, jednostavno metla i bič, kako bi drugačije prevela metla ili bič u principu označava ono što moraš da uradiš. Metla je svađa, neprilika, situacija koja može biti malo konfliktna. Ali sa ovim suncem označava opet i da vidite možda malo situaciju ne samo jasnije, nego i da možda pogledate jasnije, da i ne istrčavate u nekim ne samo obećanjima, nego u ponedeljak nema naglosti, nema brzine, metla, odnosno moram da zovem ovu kartu metla, nemam drugi naziv. Ovo je karta komunikacije generalno, tako da ajmo ove nesporazume uz ovo sunce ovde, uz ovu postojanost, da rešimo na početku nedelje, nemojmo da čekamo kraj. Kockice, šta mi kažu? 6 i 6, 12, a u prvi put sam ovo otvorila, 6 i 6, 12, to je trojka, dobro. Verovatno će nam trebati pomoć nekoga ko je sa strane. I 6 je jedan početak, početak kraja. Kako god okrenemo, ajde da vidimo šta će biti utorak. Da sklonimo ovo sunce ovde. Ovo je ponedeljak. Ovo je utorak. Utorak mi je izašla muška energija. Energija, dobro, znamo, utorak je dan koji je nekako malo energetski, kao da od ponedeljka krenemo sa situacijom da se suočavamo, a utorak se suočimo. Ovo je muška energija, kratko jasno, ovo je signifikator, izašao je muškarac, šta je ispod? Izašao je žena. E sad ovako, kada mi se otvore ovako dve karte koje ne znače ništa, u stvari sa ovom kartom se i negde poklapaju sukob muškog ženskog principa. Možda ćete imati malu svađicu, neku raspravicu, možda neslaganje gde i šta, i šta i kako uraditi sa svojim voljenim. Možda će biti malo i nekih povišenih tonova, ali uz kartu sunce bolje lepo utorak to srediti i raščistiti nego čekati ne znam šta. Mislim, ne znam šta da se desi. Samo da vidim sa kockicama. 4 i
Dva su, jeste, pa ovdje je i četvorka, znači stabilnost, dvojka, opet stabilnost, pa kad se to sve zaokruži, to je jedna šestica, opet puta četiri. Stabilnost, odnosno mirovanje, stagnacija, šestica znači i verovatno emotivne odnose ćemo sređivati, jer ove dve karte meni ukazuju na emotivan odnos. Mislila sam da izlačim treću kartu, ali neću za sada, ajde vidjet ću kako ću tumačiti ostatak. Znači ovo je rasprava. Suočavanje, ovo je, sad ajde da razrešimo našu situaciju gdje smo stali i gdje smo planirali da idemo dalje. Ovo je sreda. Sreda su oblaci. Oblaci, i da vidim što je ispod. Ne. Karta koja kaže meni ne, dobro. Oblaci i ne, to mi se sviđa. Zašto? Zato što je oblak. Oblak je neka mutna situacija, pa jest. Ovo je rasprava, ovo je emotivan odnos, ovo je mutna situacija. Ništa u prevodu, ništa u ponedjeljak nećemo da sredimo sa nekom svađom, sa raspravom, sa nekim, ne znam, povišenim tonovima. Mir. Mir. Samo mir. Hladne glave. Da vidimo kockice što kažu. 5 i 50. Šta mi je? Nikad nisam tako bacala kockice. Samo hoću kažem otvorila kockice, ne bacala. 5,50. To je divno. Jedinica. 1. Ako hoću numerološki, 6 su 7. 7 je razotkriti nekog. 7 je ovi oblaci. Ovi oblaci nekako, sad da nemam vremena da tumačim sve karte pojedinačno, ali oblaci ukazuju. A sačekaj, ispod je ipak karta ne, nemoj, nemoj šta god da si, 5 i 5, 10, nemoj da brzaš, upravo mi se slaže sa ovim ponedeljkom, polako, polako ne žuriti. Ova je karta i sklonost nekim malo žučnim raspravama, sklonost, opet počinjemo od ovog ponedeljka koji sve smo verovatno nekako ugurali u ovu posljednju nedjelju da razrešimo. Punje mjesec, punje mjesec, punje mjesec i to je nezgodno. Neko utorak, sredi, četvrtak, četvrtak. Što je četvrtak? To je, sad ću da vidim, roda, ptice, pismo, poruka, komunikacija. Opet je karta komunikacije, vidite. Ponedeljak i četvrtak su karta komunikacije, ali potpuno opozit. Ovo su karte koje označavaju novosti, koje označavaju neke vesti, neke informacije, što u ovom mutnom periodu u sredu i u ovom povuci, ovo je baš utorak i nikakav, nikakav. Ali ovaj ponedeljak mi sugeriše da mogu u četvrtak da dobijem rješenje šta se dešava. Da vidim šta je ispod. Ispod je ništa. Ispod je blanko karta. Nije ništa nego ispod blanko karta. A to je odlično. To je kao da izdate ček. Onako neko vam kaže potpiši ček. Uzmi šta hoćeš. Uradi šta hoćeš sa tim novcem. Uradi šta hoćeš sa tom energijom. Uradi šta hoćeš sa tim odnosom. Rode po sebi označavaju jednostavno lepe događaje. Označavaju, ovo je u ovom kontekstu jedna neutralna karta kojom doslovno vlada Merkur. Ovo je vladar pre svega devica. Ovo je karta devica, ovo je karta i blizanaca. Ovo je karta također, ovo je karta blizanaca pre. I sada šta se tu meni može nagovestiti? Dobro, ovo sunce je ispod obećavajuće, rasprava. Ovi oblaci u sredu, nejasna situacija. Ovo su sporazumi, dogovori, pregovori, ugovori, sve što ste obećali, ali preemotivno, možda i vašem detetu, možda i vašem, ne znam koga volite na kraju krajeva. Ovo je karti kućnih ljubimaca, možda se odlučite za nekog kućnog ljubimca. Taj četvrtak može da bude onako. A četvrtak je dan Jupitera. Jupiter je širenje, sad mi pade na pamet. Širenje, odlično. Ovo su dve ptice Merkur. Ovo su neka duplost, duple informacije. Ovo je karta čekati na informaciju, a sve ovako tumurno do sreda. Evo, od srede poboljšanje situacije. Bukvalno bi tako prevela. Ali opet ova neutralnost od meni ne ukazuje šta će se konkretno dešavati. Da ja bacim ove kockice. Da vidim što će biti sad 6 i 3, 9. Ja ne znam šta. Nama što je 6 i 3, 9. 9 je negdje zaokruženi ciklus. Ali 9 je i nastavak.
Tako sa kombinacijom 6 plus 3, pa dobro, možemo da ne iznosimo mišljenje, ali opošto je karta koja je neutralna i vladar je ove karte Merkur, ne iznositi naglo mišljenje, možda je to pametnije. Ajmo mi da sačekamo što će biti u petak. Petak je karta deteta, malo da sklonim ove oci ovde da vam to ne smeta. E, da, ovdje karta označava da. E sad, i ovom kartom nevjerojatno vlada Merkur, odnosno, ova je karta pozitivna. E sad, razlika između ove četvrtka ovdje i ovo je Merkur i ovo je Merkur. Ako gledamo sa astrološke strane, sad, vi znate da ja kombinujem sve moguće metode koje postoje i za koje sam čula. I ovo je karta koja označava pre svega četvorku. Četvorka je ciklus, četvorka je porodica, petak je, možda ste obećali, ovo je karta i obećanja, ovo je karta generalno, karta kojom pored Merkura vlada i sunce. Sunce je princip, ne samo princip, sunce je svetlo koje označava život, dugotrajnost, planiranje možda porodice, možda nečeg novog posla. Ovo je karta na kraju krajeva i vesti, informacije, karta posla, karta dva posla u isto vreme, pa kako izaći na kraj sa tim. Ovo je karta da vam se možda i porodica buni, da želite možda nešto jako brzo kako bih to rekla, da završite u ovo kratko vreme što je ostalo do kraja ove tekuće 2018. godine, a ova je karta opet koja mi sugeriše, pa nemoj toliko baš da brzaš, jer je ovdje je neutralna karta. Ova je karta također novosti, ali ovo se pre sa ovim ponedjeljkom meni ukazuje na novosti koje idu iz kuće, iz doma, iz porodice. Opet je ova nedelja, ovaj kraj u stvari mjeseca označava mi jako emotivno napetu nedelju. Označava i ovoj karti deteta i malo brige i malo nekog nezadovoljstva, ali sa ovom kartom ispod da, označava mi i početak novog perioda. Upravo mi se slaže jer ovo jeste nedelja koja označava kraj 2018. godine, ali je i početak, ova je karta početka, početak novog početka. Sad sam vam sve rekla, ništa nisam rekla, ali nema veze, mislim, to je tako, samo da bacim kockice. Tako da mene tako. 4, 3 su 7. Još sa 7, sa ovim brojem 7. Ovo dete. Karta deteta, pa karta ove rode, novosti. I ova karta sedmice, to je iznenađenje. Ovo je i karta dobiti ne znam, u igrama na sreću, u neka iznenađenja koje su nešto van serijska. Ne zaboravim pun mjesec koji deluje. Ovo je karta premotivnosti. Sedam je karta i sad se vraćam film sa ponedjeljkom i petkom, pa razjasniti, dobiti pravu informaciju. Vidite, mi, ja, ćemo dobiti informaciju tek u petak. Znači, mi se vrtimo ovdje sve. Ova sreda je kritična. Znači, od ponedeljka do srede malo stagnirajte. Od srede možete da delujete kad u četvrtak dobijete informaciju sa ovom rodom. Ovaj petak znaćete o čemu se radi. Ajmo da idemo na subotu. Sedam je broj koji meni sugeriše iznenađenje, kvaranje možda plana. Da, ovo dete znači možda kvaranje plana, novogodišnjeg plana, plana za ne, za, ali ne u negativnom smislu. Iznenađenje, ono nekad može biti i dobro. Samo da vidimo šta će biti u subotu. Izašao je put, izašao je sidro. Dobro, ova je karta koja označava kratko i jasno raskrsnicu. Ova je karta koja označava sidro, stabilnost, sigurnost. Odmah da bacim kockice da ne smotam se sa kockicama. 6 i 5, 11. Odlično, to je dvojka. To je, opet se vratim na ovu ovde karticu, to je ponedljak. I subota u stvari meni nosi rešenje. Subota je meni krucijalna. Ova karta je ovako lepa. Ovo je karta mosta. Most je simbol prelaska, tranzicije. Simbol prihvatanja nečega. Simbol kada prođete pored mosta ili ispod mosta ili preko mosta ili pogledate, to je suočavanje. Most je susret dve strane. E sad, kada
pogledam bolje, cela ova nedelja počinje onako, onako brzinski, sve u nekom hodu, ali ova je subota nosi, ova je neutralna karta i negde važi po ovim kartama 6 do 7 nedelja, grubo rečeno. Međutim, ako mi ovako od ponedeljka do srede mirujemo, od srede krenemo u akciju, subota meni nosi u stvari da iznenada, ovo iznenađenje sa ovom sedmicom, ovo iznenađenje, i sa subotom sa dve jedinice i ovde su dve dvojke, a to je krucijalan dan. To su krucijalni dani. Subota, vreme je da se odlučite. Iako je ovo raskrsnica, ovo je i na kraju krajeva i raskrsnica, ovo je na kraju krajeva i most. Dva principa se suočavaju. Gde ćete, na koju stranu, u kom pravcu da idete? Eto, to bi bilo to. Subota, da vidim šta je druga karta, Sidro. Da, zaboravila sam Sidro, pozitivna karta, izuzetno. I sada, u ovim kartama Sidro, sa ovom kartom vlada, kako bih rekla, Saturn. Sada će se mnogi iznenaditi. Jeste, u ovom kontekstu je ovo Saturn. Saturn je karma. Saturn je karmička razrešavanja. Pa, Sidro je napravljeno od najtežeg metala, to je olovo. Naravno, olovom vlada Saturn, a ovo su dugoročni planovi. I sad mi ovaj ostatak jasni. Ovo su dugoročni planovi. Da nađem negde savet kartu za kraj nedelje. Evo, otprilike. Ova karta označava breg, planinu. Ova karta označava i kretanje. Ova karta označava i stabilnost. Ova karta označava i visinu. Da bismo do ove visine stigli, mi moramo da prođemo i most, i prečicu, i prugu, i da postavimo sidro, da se usidrimo, da negde nađemo neki balans. Ovo je karta i balansa. Ovo je karta novih izazova, karta nove godine, novih nada, novih očekivanja, novih ciljeva. Jer planina nije samo prepreka. Planina je i stabilnost. Planina je biti siguran, biti bezbedan. Ljudi su se nekada krili i živeli na planini. Žive većina koji žele mir, odmor, stabilnost, neku stagnaciju. Ova karta označava i stagnaciju, da se malo odmorimo, da malo spustimo neke visoke frekvencije koje su oko nas, ako ikako moguće, telefon ili već ne znam šta, da se malo oslobodimo prirode. Ovo je karta prirode, ovo je karta negde sigurnosti, ovo je karta bezbednosti, ovo je karta i vrha i uspeha i poštovanja i svašta što šta je ova karta. Još jedno bacanje, 5 i 3, 8, ovo je karta i Marsa, odnosno ovom kartom vlada i Mars, energije, vežbe, energija u svakom smislu vežbe, meditacije, fizičkih vežbi, šta god da. Ovo je karta, nemojte da čekate, pripremite se polako za sledeću godinu. Ovom prilikom bih htjela da čestitam božićne praznike, novogodišnje praznike svima i znate da nije običaj i manir da se obraćam, ali hvala vam svima koji me pratite na kanalu. Nemojte da mislite da ne mislim na vas ako se ovako ne obratim. Ovo je kraj godine. Želim vam srećnu nastupajuću 2019. godinu. Ljubim vas i volim. Pozdrav!